Ovo je više neki moralni čin ili gest da eto, našim najmlađim sugrađanima poželimo novu godinu, da dobiju pristojne poklone. Ono što je problem Srbije, to je očigledno nizak natalitet i odlazak pre svega mladih van države Srbije. I svi mi zajedno ćemo morati da poradimo, čini mi se, na jednoj ozbiljnoj strategiji i dugoročnoj da bi ovaj problem rešili. Ono, kažem, što mi ovde možemo da radimo na lokalu ili vodovod kao društveno odgovorna firma, evo, mi to upravo i činimo. To su ovi paketići ovde, mi ćemo naravno pomoći kao i lokalna samouprava na ovom odelenju da uslovi budu što bolji i nadam se da je to makar 1% pomoći da kao ovom problemu i rešenju ovog problema o kojem sam govorio.